budim se krišom, da ne rastrgnem svoje snove i ne razdražim agonijom svirepe noćne more, a kao da su se prezasitile u strepnjama mojim, strahove izgrizle, da ničega se više ne bojim. Ustajem i sebe pred ogledalo ustajalog stavljam, ali kao da zenicom svoje grozote krajevima pogleda vidim i tvoje oči bolne kako sijaju od požude i pljuskom moje teške osude šamaraju naše poraze. Osobenost kleči i preklinje me da ne pritvorim čežnju, da zasute treptaje probudivši ova plotim. Spontani odron skamenjene kože pronikle iz zida, prezrelih misli ploda, sa stabala kovanih sloboda. Ugreo jazove beda, u dahu uninija se ledim, i kada bih se uputio nazad, sebi bih u podmuklosti okrenuo leđa, čekajući brod koji plovi ka zaboravu, na čijoj palubi ne bi povetarac smilovao moja pleća. Zidovi se tvojim prisustvom pozlate, svi nepoželjni kosti postaće talog odaje prebistre, trgnut ćeš mnome promisli razdragane uz duh svetao, čupajući me sećanjem za novo jutro, kao narogušeni petao.